Pa evo, trudim se. Može, ovo stoji. Svi povodu, nije. Ajde kao pasku. Šta je više sveta, na? Neću. Ne, ja sam... E, dobro. Ne, se kim igraš? Savajka. Stage of battle is set. Stage of battle. Fight!
je velika partija sve pobjede na gradu. Slobodan. Što meše, brate. Žok se meše. I zato je super. Stari meše. The battle has begun! Fight! Gibson.
samo dva dugmeta, ne? Srednja noga, visoka noga. Srednja noga, visoka noga. Ne misliš to.